to mora da se radi i sada. Naravno da možemo da angažujemo. Lakše je da motivišete ljude za nešto nego protiv nečega. Izvinite, a kako kad evo ovdje makar u Beogradu protest 1 od 5 miliona, 2/3 su ljudi koji su šetali 96. Zato što je to jedna... Nema mladih. Zato što je to jedna prevaziđena forma. To je jedna forma iz 90-ih. Da je tad bilo Twittera i Facebooka, ne bi ni tad bilo toga. Ali to nema veze sa kritičnim trenucima kad treba. Znači, kad je bio onaj miting gdje su govorili političari, pa i ja, tad je bilo najviše ljudi. A bilo je kao kad dođu političari, to će da se raspade. Tad je bilo najviše ljudi. Ko se stidi što je političar? Nemoj da se bavi politikom. Tu se slažem. Ko se ponosi i misli da je čudotvorac što se bavi politikom, taj ovo treba se leči. Ali ako se stidiš da se baviš politikom, nemoj da se baviš politikom. Radi nešto što znaš. Da li možemo da podignemo tu atmosferu? Naravno da moramo da podignemo. Ponavljam, ne možemo da smenimo Vučića marta sledeće godine jer nisu predsjednički izbori. Ali, možemo da osvojimo 10 gradova u Srbiji. 96. smo osvojili 20. Možemo 10. I da to Vučiću bude 96. Možemo da povećamo broj, ne znam da li možemo da osvojimo većinu u parlamentu. Ne mogu da garantujem ni blizu. Ali da umjesto danas 40, imamo 80 sigurno. Sigurno. I tih 80 koji treba da ostanu u parlamentu i da se bore. U svakom parlamentu na svetu se razmenjuju ružne reči. Ne tako primitivne kao... Čak se i tuku. U Japanu se tuku u parlamentu. U azijskim zemljama drugim, u afričkim zemljama i kod nas... Bilo je čak i u Britaniji. Naravno. Prema tome, ajde da ne ulazimo u to. Zašto se to dešava? Zato što je to jedno mesto gdje se fizički u istoj prostoriji, u isto vreme su opozicija i vlast. To nema u vladi, zato što nema ni u muzeju, ni u pozorištu, zato što ovi iz vlasti ne idu ni u muzeje, ni u pozorišta. Boga mi ni ovi moji iz opozicije, ne baš mnogo, ali zato se to dešava u parlamentu. I nemoj da sada očekujemo da parlament bude hram lepog vaspitanja. Ne. Naravno, ne treba da bude ni smetlište primitivizma. I to se slaže. Ali ajde da budemo realni malo i oko tih stvari. Pogledajte američke kampanje šta govore jedni o drugima. U spotovima koji se vidi. To je, da ne ponavljam. Prema tome, nije to opravdanje za ono što se dešava kod nas, ali da li izaći ili ne izaći na izbore, o tome se odlučuje kad budu raspisani izbori. Nova stranka će svoju odluku doneti u roku od 24 sata od trenutka kad Vučić skupi hrabrosti, sedne i potpiše odluku o raspisivanju izbora.